Kako smo u koje ovo? Drugo oktobarsko vikend izdanje. Da, evo idemo na osmo poglavlje Jovanovog evanđelja, Da. pa koliko stignemo. Dobro, evo, ajde onda da ja počnem da čitam. Kaže ovako, Isus otide na goru Maslinsku, ali ujutro opet dođe u hram i sav narod dođe k njemu. On stade, sede i stade ih učiti. Knjiženici i farizeji dovedoše tada k njemu jednu ženu uhvaćenu u preljubi i postaviši je u sredinu, rekoše Isus, učitelju, ova je žena uhvaćena na delu preljube. Mojsije nam je po zakonu propisao da se takva žena kamenuje, a ti šta veliš? To oni govorahu iskušavajući ga da bi ga imali zašto okriviti. Ali Isus sagnuši se stade pisati prstom po zemlji. I kako ga jednako pitahu, ispravi se i reče im, ko je među vama bez greha, neka prvi baci kamen na nju. I opet se sagnuši, pisaše po zemlji. Kad oni to čuše, otidoše jedan za drugim, počevši od starijih pa do poslednjih. I osta Isus sam sa ženom koja je stajala na sredini. Tada, ustavši na noge, reče Isus, ženo, gde su oni koji te tužahu? Nijedan te ne osudi. Ona mu odgovori, nijedan, gospode. I Isus joj reče, ni ja te neću osuditi, idi i više ne greši. Ajmo da stanemo ovde, pa prvo ovo, pa da onda čitamo dalje. Može, dobro. Da, kako biste vi ovo iz ovih naših perspektiva za ljude koji nas gledaju prokomentarisali? Ovo je slučaj veoma ovako poznati sada. Više puta se ponavlja žena koja je uhvaćena u preljubi i koju sada oni hoće da sude. I pitanje krivice. Dakle, pitanje krivice i obično vidimo žena je ta koja je kriva od početka, a Umberto Eco je negde napisao, kaže, znate li zašto je žena uvek kriva? Zato što je stvorena od jednog rebra, tako krive kosti od rebra. I onda ne može da izbegne krivicu. E sada ovde vidimo da su oni hteli i Hrista da kušaju, Mojsijev zakon, koji je bio za one koji su uhvaćeni u preljubi i da vide šta, kako će se on ponašati. Međutim, vidimo tu stil koji je lekovit, a to je da nema krivice, nema osude, već praštanje i poruka je negde ko je od vas bez greha, neka prvi baci kamen. I vidimo da se tu nisu baš oni pronašli kao čistunci, i odustali su od osude, a onda i Hristos kazao, idi, ja te ne osuđujem, ali više ne greši. Dakle, nije dozvolio greh, nije opravdavao, ali nije niti osudio, već je oprostio i kazao, evo sad tu je promena. Dakle, i u psihoterapiji idemo ka tome da nikad ne osudimo, bilo koji greh da neko ima, sviđa vam se, ne sviđao, dovoljno je da je taj čovjek svestan tog greha i da hoće da se menja. Jeste. Ajde da krenemo od tog Umberta Eka i od krive kosti. Krivina se na italijanskom kako kaže? Sad ne Kaže se kurva. Dakle, krivina znam. je kurva. Pa zato kod nas je, kad se kaže kurva za ženu koja je lakog morala, to se odmah doživljava uvredljivo, što i jeste, ali zapravo dolazi od krivine. Tako da je skroz drugačija etimologija samog značenja, ali dobro, nema veze. E sad, što se tiče ovog sad, rekao smo, psihološkog, osjećaj krivice. Koliko puta sam na terapiji imao žene, muškarce, konkretno sada ćemo ići u partnerskim odnosima, koji su imali problema svojih problema, dakle, svom ponašanju emotivnom ili ponašanju svojih partnera. Gde konkretno sad u Kruševcu mi je nekako najjače i najsvežije kada žena koja ima decu, ima potomstvo, biva ostavljena i tako dalje, pod nekim okolnostima, nije važno, i sada se bavimo time. Dakle, da li je
da li je ostavljena ili ostavlja, da li je osoba koja ima, u svakom slučaju se radi o nekom osjećaju krivice sa jedne strane, znači krivice zbog, u bilo kojoj ulozi da je, ili da je ostavljena ili da ostavlja, ili da je ostavljen ili da ostavlja, krivica, i strahovi. Znači, osjećaj krivice, super ego je taj koji stalno negde bombarduje. Što se tiče, vratit ću se ja na to, što se ovog teksta samog tiče, za mene kao psihoterapeuta značajan je deo izveštaja koji genijalac Jovan kaže tako diskretno, to kaže ostavljak u prvo stariji, pa onda dok Isus ne osta sam. I gledajte, ne samo da li su i ljudi koji su našli nju u preljubi, da li su od starijih činili isto, to nam nije ni važno. Ali u svakom slučaju, oni su razmislili o sebi. Dakle, nisu reagovali na Isusa, ti ćeš da mi kažeš nešto ono konfrontativno prema Isusovim rečima. Nego su razmišljali, što je, ne znam kako da kažem, ali veličina, njihova veličina. Njihov značaj da su čuli, ne da su čuli da bi se branili, nego da su čuli da bi se preispitali. E, kako bi bilo divno kada bismo čuli da se preispitujemo, a ne da čujemo da se odmah brani. Znate, ima situacija u kojem se desi nešto što se zove, ne znam, nedozvoljeno u emotivnom, u seksualnom smislu i tako dalje i tako dalje. I gde osoba nikako da nauči iz toga, ne da sebe lupa po rukama, jer dovoljno je nešto loše ako se desi, neka vrsta patnje, tuge i tako dalje, nego da vidi šta je iz toga dobila i da ide dalje, ne u sledeći takav odnos, nego prosto da vidi šta može kod sebe da koriguje. Znači, ovde smo imali ljude koji su se korigovali. Druga stvar koja mi je jako značajna u ovom izveštaju, to je da nema muškarca. Ako je već Mojsijev zakon, ako je neko uhvaćen u preljubi, nema drugog. Što ne radi se sad o pravima, ovi, jer kazna je i za jedne i za druge, mislim, to je u Mojsijevom zakonu, nema sad polne razlike u svemu tome, dakle, koji se uhvati u preljubi, da se kamenuju. Dakle, da ne bude rukom dodirnut, jer je to pogan i kao takva da se tretira, da se očisti iz naroda to što u narodu ne valja. A svako ko hoće može da prođe kroz stari zavet i da vidi koliko je seks i seksualnost zla nanela čovečanstvu. Dakle, ta vrsta, znači, seksualne potrebe. Kaže, sinovi Božiji poznahu kćeri čovečije, 6. poglavlje 1. Mojsijeve, kao razlog za potop. Šta to konkretno znači, ja ne znam. Nic sam teolog, nic sam antropolog, ali je nešto što je jako značajno. Dakle, da su sinovi Božiji kćeri čovečije, da li je to interrasno ili vrste, nemam pojma. Zatim, kada je bila Sodoma, dakle, ovi iz Sodome, daj nam te goste koji imaš da ih poznamo, evo vam moje ćerke, pa njih poznajte, one muškarca poznale nisu, to je prevod, čini mi se, Karadžić-Daničić. Znači, opet, ne zove se analni seks bez veze Sodomije. Evo, Sodomija kao nešto što je razlog za uništenje Sodome i Gomore, ako je tačno, nalazi se na dnu Mrtvog mora. Dakle, i ovde imamo tako nešto. E sada, kad pogledate, krajem 60. godine imali smo seksualnu revoluciju i ostale stvari. Kao protivtežu nekom haosu koji se događao još od kubanske krize, a zatim vijetnamske krize i nekog zveckanja oružjem nuklearnim u to vreme. I od tada zapravo i kreće puno drastičnije sav haos. To zvuči kao sloboda, kao sve to, ali sloboda bez odgovornosti i anarhija. I onda dolazimo do nekih stadijuma u kojima sad se gledamo onako, sležemo ramenima, nemamo pojma šta će da se desi, kao posljedica nekog našeg delovanja. Tako da ovde Isus se zapravo bavi nekom mnogo širom temom. Međutim, on je svodi na nivo pojedinca, pojedine, nje. Dakle, Mojsijev zakon je generalno, generalno, ali ovde je svodi na nivo jedinke i kaže, ni ja te ne osuđujem, idi i ne greši više. Znači, to ti je preporuka, ne greši više. Nauči nešto iz toga ili šta god to značilo, ne greši više. Tako da jedan tako dobar psihoterapijski princip, znači, ne samo neosuđivanje, nego davanja prilike, prilika ti ovo da naučiš.
Ne da se baviš time šta si uradila, gde su te uhvatili, pa da sledeći put izvajmunišeš tu te morone koji su te hvatali tamo. Ne to, ne tako da gledaš, nego čekaj bre, šta ja iz ovoga mogu da naučim da više stvarno ne grešim, kao što se desilo s Marijom Magdalenom. Dakle, Marija Magdalena je bila po profesiji, koliko ja kapiram, žena koja je zarađivala od svojih usluga, kako bi se to danas zvalo, profesionalna pratnja, jel? Znači, ona toga zarađivala. I sad šta se dešava? Ona se promeni, pa svi danas znamo Mariju Magdalenu kao ženu koja je zapravo svetica i svega toga. To ona se promenila. E sad, kažem, kada je ta vrsta ponašanja, onda je to problem koji trebamo svi kod sebe da rešavamo. Ne zato što ja sam, znači, kako da se, čekaj, kako da, znači, ne zato što ja bolje znam o seksu nego da vodim život. Ne to, to je moj problem. Ako ja ne skapiram da je to moj problem, ko će, znači, ajde da se bavim time. On njoj zapravo kaže, idi i ne greši više, ne baveći se, mi ćemo da se bavimo moralnim aspektima, ali ja sam samo psiholog. Da bi neko hteo da bude sa nekim s kim ne treba da bude, on ili ga voli, ili to radi zbog novca. A on se ne bavi tim moralnim aspektom, idi i ne greši više. Šta je ona i kako je ona uradila, to dalje mi ne znamo. Hoću da kažem, imamo fenomenalan psihološki, psihoterapijski, iz kojeg može se uči pristup. Dakle, šta kaže, mrzi greha, ne grešnika. Ako čak i iz tog moralnog aspekta ne možeš nju uništiti. Ajde, ovo ti ne valja. Znači, i vidi nešto, uradi s tim, nauči nešto, pa vidi šta ćeš s tim da radiš. Dakle, nije poenta u tome da li je ona crna bez i malo belog, nego šta će ona da nauči i svega toga. Ako od nas nije nekad bio crni ni malo belo, svašta. E, ali šta smo naučili iz toga? Pa to je poenta čitave priče. Tako da, eto, to mi se nekako čini za mene ko nešto važno. Da, tu imamo nju kao ženu ili biće koje je uhvaćeno u grehu i sada javno osramoćena pred drugim ljudima sa zahtevom da se kazni. I imamo one druge ljude koji su je doveli, osudili, uhvatili, pratili, ko zna šta već, na koji način su došli do toga, do te ideje. A naravno s manipulacijom, oni su nju zloupotrebili da bi Hrista osudili, to jest da bi videli kako će on da reaguje. I vidimo taj psihoterapijski pristup koji podrazumeva neosuđivanje i preporuku za buduće ponašanje, dakle bez opravdavanja greha, ali i bez osude, već za jednu vrstu rada na sebi, preobražaja, svesti i tako dalje. I imamo problem sada, na primjer, eto iz prakse, ti si naveo kako si imao neke klijente. Ja se sećam jednog klijenta, muškarca, koji je bio vernik i imao je jednu aferu s nekom ženom, jednom, u vreme dok je i bio u braku. I posle 20 godina on je osjećao nervozu i došao je na psihoterapiju, jer njemu je to smetalo. On je imao osjećaj krivice, njega niko nije optuživao, niko nije znao, on je znao sam, ali ga je savest proganjala do te mere da je morao da krene na psihoterapiju. I ja sam ga pitala da li je on, pošto je vernik, rekao da li si išao u crkvu, da li si se ispovedio. Ne, nikom živom nije smeo da kaže ni da se ispovedi. Dakle, eto, sada tu krivicu kad neko nosi i kad on se plaši da kaže, jer se plaši da mu neće oprostiti njegova žena i da on to ne može da podnese, da zbog toga doživi krah i povredio bi je duplo. M je prevario jednom nekad pre 20 godina, M još joj sad priznaje to i onda bi srušio to sve što je među njima. I sad je pitanje šta raditi sa tim prošlim gresima. Gresi mladosti. Da, kako oprostiti sebi. Da. Pa dobro, dakle, što se ovoga tiče emotivnog i seksualnog, nije garancija nikakva ni mladost ni starost, nego trenutak koji se desi u nekoj situaciji. Ja opet sad radim sa
klijentkinjom koja je blizu 60 godina, koja nije nikakva preljuba, ali se tako lepo zaljubila u 58. godini. Znači, hoću da kažem, emocija kao neki izvor za neka dešavanja može da se desi kad god, znači ne mora mladost da bude samo. Ali ono što nam je jako važno, da vidimo šta ćemo s tim, jer ukoliko sam u zrelim godinama, ja sam u krizi srednjih godina sada i ono sad može da se dešava svašta, ali veliko pitanje je šta će moja svest da uradi sa svim tim. Ja, poznajući sebe, spreman sam da večito balansiram ono emotivno i racionalno kako znam. Da li će to uvek da bude ono što je željeno, prihvatljivo, ja ne mogu biti siguran. Bez obzira što vi ja pričamo o odgovornim stvarima, ali nikad čovek ne može biti siguran za sebe, barem ja to za sebe kažem, uz dužno poštovanje svih drugih koji jesu sigurni u nešto, jer kad god sam bio siguran u nešto, ja ne pijem godinama, sad već ono blizu dve decenije alkohol ne pijem, ali ja nikad nisam rekao neću nikad ili šta god, jer stvara pritisak to nikad ili šta ja znam, ne pušimo od 2008. godine, ali nikad nisam rekao nikad neću. Čak sam imao jednu krizicu koja se dešavala od 2016. 17. Kad god negde nikad, onda mi to bude kao ono teret neki na leđima. Ali dobro, to je sad već pa druga tema. Jer izazovi postoje. Izazovi postoje svuda, na razne načine. Jednostavno, znate kako, otkud ja znam kad će neuroni da prepoznaju neuroni negde i šta će onda svest da radi u datom trenutku. A kaže izreka, kaže đavo niti ore, niti kopa. Tako da svi oni koji kažu da su zapravo sigurni da im se ništa, da im se tako nešto neće desiti, ne znaju šta pričaju. Jer mi možemo da ne želimo nešto. To je drugo. To je skroz ok. Ali da li može da se desi? No, može da se desi šta god hoćemo. Znači, neverovatne stvari mogu u životu da se desi. I dešavaju se. Meni su se dešavale, ali taj deo intime već ne bih da izlažem, prosto što se ne radi se sad o nekim skrivanjima, neću ja sam spremam, nego prosto drugi ljudi su uključeni, pa onda da se ne bi to iznosilo zbog drugih ljudi. Ali šta smo naučili iz nečega? Dakle, to je ono što je meni najvažnije ovde, što Isus dođe i kaže, ja te ne osućujem, idi ne greši više. A ona je dobila priliku, jer šta je drugo uvid u nešto nego prilika? Kada će alkoholičar početi da se leči od alkohola? Kad shvati da je alkoholičar, tad dobija priliku, tada, ne pre toga. On kad sedi u kafani ili kući, pije ili šta radi, nema nikakvu priliku, ima priliku samo se napije. Ali priliku da nauči samo tad kad shvati da je alkoholičar. Da prizna i da prihvati, da ne negira. A to je tek početak lečenja. Jeste. E sad sekunda jedna, pade mi nešto napad. Otkud vi i ja znamo, da li ovi koji su uhvatili ovu ženu, potpuno sad da ne idemo u njihove motive ili ostalo, otkud mi znamo da oni baš kroz tu neprijatnost toj ženi nisu pomogli da dostigne ko zna kakve duhovne visine? Znači, to je dobro. Znači, kad se nešto negativno desi, posledice su ispale pozitivne, to kao ono čovjek se razboli pa kaže od sad više neću da pijem, pušim i tako dalje, ono što mu šteti i tada donese dobru odluku, tako da iako su oni imali zlu nameru, za nju je to ispalo dobro. Je. A ispalo i za njih. A i za njih, da. Jeste, jer Isus je ovde radio nešto što bih mogao da nazovem duhovnim aikidom. Aikido je borilačka veština koja je zamišljena tako da energiju, agresivnost protivnika vrati toj osobi. Dakle, da se okrene protiv te osobe koja je agresivna. I sad, psihološki aikido, ako to bih tako mogao tu kovanicu da smislim, otprilike neka negativnost koja kad prođe kroz Isusa, sublimira se i vrati im se na način na koji oni stanu i imamo izveštaj da su razmislili. Tako da i oni su na dobitku.
Tako da idealno za nas terapeute da pogledamo ovaj primer, da vidimo kako da svi na seansi imaju neku vrstu dobrobiti. Dobro, ja barem radim najčešće individualne, ne radim grupne terapije gde bi posebno ne porodica sada dođe retko kada, mislim, ja radim sa bračnim parovima 2 do 3 seanse. I posle toga jedan od supružnika ostaje na terapiji. I ne znam, možda sam u životu radio 2 ili 3 puta sad, ali jako malo ako dođe roditelj sa detetom. Tu jednu seansu kada roditelj ima potrebu da mi objasni tu pred detetom, makar to dete imalo i 40 godina, zašto zapravo je nezadovoljan ili nezadovoljna. A tako da eto, dobro. Jesmo li nekako zaokružili ovaj deo? Da. Dobro. Da pročitam sad sledeća dva pasusa. Kaže, opet im progovori Isus i reče, ja sam svetlo sveta, ko za mnom ide, neće hoditi po tami, nego će imati svetlost života. Tada mu farizeji rekoše, ti sam za sebe svedočiš, svedočanstvo tvoje nije pravo. Isus im odgovori, iako ja sam za sebe svedočim, pravo je svedočanstvo moje, jer ja znam otkuda dođoh i kuda idem. I vi ne znate otkuda dolazim i kuda idem. Vi sudite po telu, ja ne sudim nikome. A ako sudim, sud je moj prav, jer ja nisam sam, nego je sa mnom i otac moj koji me poslao. U zakonu vašemu stoji napisano da je svedočanstvo dvojice ljudi pravo. Ja sam svedočim za sebe i svedoči za mene otac koji me poslao. Tada mu rekoše, gde je tvoj otac? Isus odgovori, vi ne znate ni mene, ni oca mog. Kad biste znali mene, znali biste i oca mog. Oni ove reči, reče Isus, kod kasice za priloge, kad učiše u hramu i nikoga ne uhvati, jer još ne beše došao njegov čas. Možemo tu da stanemo? A, dobro. Šta ti misliš, ima li tu psihoterapijskih elemenata? Znate kako, ima, jer kad, gledajte, kada dolaze osobe na terapiju koje nekako se večito osjećaju da su usamljene i njihovo mišljenje i ponašanje i stalno nekako imate sad dva pristupa. Jedan pristup koji kaže otprilike da poseže za pažnjom ta osoba, klijent poseže za pažnjom iz sredine ne bi li je dobio, zato što mu treba od malena, jer je nije dobio na adekvatan način od strane roditelja. To je jedna stvar koja se na terapiji jako sreće. Znači, kada sada Isus radi nešto i kaže im, ja sam svetlo sveta, ko za mnom ide neće hoditi po tami, nego će imati svetlo života. On govori sa jedne visine koju farizeji ne razumeju. Oni gledaju protokolarno. Dakle, kada moj klijent hoće da kaže svojim, na primjer, ukućanima, mislim da bi život trebalo ovako i ovako da se odvija, mislim da bi ja trebala da sama vozim kola ili šta god već da se dešava, jer ima godine, ima potomstvo može i tako dalje. A onda dođe majka i kaže, ma ne znaš ti ništa, slušaj me šta ti ja kažem, nemoj, ti si neurotična, ti si ovako. Ona gleda i svoje neke perspektive, ne mogu da kažem da je to protokolarno, naravno, nije to farisejsko protokol njihovo gledanje u neke spise, pa onda ako se ne uklapaš po spise, onda ti nisi taj. Jer oni ne slušaju šta on priča, nego gledaju protokol, ko gde, šta, kako. Na taj način gledamo kako da se zapravo ta osoba koja ima svoje viđenje svog života oslobodi vezivanja koje nekada dolazi od strane roditelja. Jer nekada roditelji vezuju svoju decu, naravno uvek je to iz najboljih razloga, ali ti najbolji razlozi nekada nisu dovoljno opravdanje za posledice koje to vezivanje dovode u praksi. A to je da osoba sa 38, 40 godina, 35 godina, niti ima stalnog partnera ili partnerku, niti ide ka nekom braku, čak i kada ima nekoga, ili nalazi neadekvatne partnere u kontinuitetu itd. itd. Znači, ta zavisnost koja postoji od principa funkcionisanja roditelja nekako je tema onda na psihoterapiji, kao što je tema ovde bila da se oslobode svi, odakle Hristos, da kaže ovim farisejima da se oslobađa od njihovog viđenja, njihove percepcije te takve stvarnosti,
kao što se i hrišćanstvo kao takvo oslobodilo one tegobe kontrole i svega živog zapisanog što može da se zapiše, što zapravo predstavlja potpunu neslobodu i totalno drugačije poimanje vere u hrišćanstvu od onoga što je bilo tada, dakle, po pitanju pravila i principa. Dobro, ti si naglasio onda tu potrebu da se Hristos distancira od fariseja i učitelja tog vremena, ali ovde isto imamo pitanje identiteta. Hristos sam sebe stavlja u kontekst zajedno sa svojim ocem i ne distancira se od tog identiteta i od te iste misije. Sad ja iz istraživanja znam da većina dece ima identitet koji je sličan porodičnom, dakle kakvi su roditelji, tako i deca veruju i taj sistem vrednosti se usvaja i to se smatra u redu. Onda si spomenuo to osjećanje prihvaćenosti i pripadanja i ovde vidimo da Hristos ima identitet i da zna kome pripada i da je stavlja naglasak na sebe i svoju misiju. Znači, on zna koji je smisao njegov života i šta on hoće i da je to zapravo u skladu sa onim što je njegov otac isplanirao. E, sada imamo mi na psihoterapiji tu kao roditelji žele jedno, dete želi drugo, pa onda da li je potrebno slušati roditelje jer oni nas dobro poznaju i prepoznaju i žele nam dobro ili pak uraditi nešto po svome i tako dalje. Dakle, nećemo osuditi naravno ni jedne ni druge, da ovi kao eto, nisu se distancirali od roditelja ili pak da su roditelji ih previše vezali. Ali u svakom slučaju ovde mi se sviđa taj Hristov identitet i znanje ko je on, zašto je tu, koji je smisao njegovog života i to da on volju svog oca je prihvatio i da je on taj koji širi oko sebe nešto što je dobro, nešto što je videlo, što je svetlost. I imamo onaj stih gde se očekuje da oni koji su se identifikovali s Hristom i vernici su, da i oni treba da svoje svetiljke stave da se vidi, a ne da ih poklopi pa da se ne vidi. Dakle, to što je deo ponašanja, bilo dobro ili loše, bolje je da bude javno nego da se krije, jer kad se krije onda se ne može ni promeniti. Ovako se prvo prizna, iskaže i onda se čovek menja. Jeste, to je tačno, sve dok ne ode u neke doktrinarne stvari, onda više ne znaš šta da se krije ili možda je bolje da se krije nekada u nekim situacijama. A ovo, na primjer, alkoholičar, i to si kazao, jer da. Alkoholičar nikad dok je u fazi intenzivnog pijenja neće priznati da je alkoholičar, ne, nije, ali kada prizna, onda kreće lečenje i to imamo oni 12 koraka kako to ide, kako je da. Rađeno u tim grupama anonimnih alkoholičara. Da, da. I piše to priznaje i ostavlja, dobit će milost, dakle. Da, ali ovde mi je isto tako jako značajno da kada ste pričali sada o tom identitetu i tako dalje, ja sam sa druge strane pričao o vezivanju roditelja, deca za roditelje, roditelje za decu. Podjednako problematično je kada se osobe vezuju za ljude iz socijalne sredine, dakle za društvo. Svaka vrsta zavisnosti, tu bih zaista predložio knjigu Sogyala Rinpochea, tibetanska knjiga života i smrti, koja u svojoj izdavači Lom. Polovina te knjige je strogo psihološka, dakle, u potpunosti, dakle, psihološka literatura, nema nikakve lamaističke prakse, to je u drugom delu knjige, tako da mene nije zanimao taj drugi deo knjige, ali ovaj prvi me zanimao. I on zapravo govori u polovini knjige koliko je vezivanje, kačenje, kako se on izražava, na ovoj zemlji zapravo veliki problem, kada se vezujemo ili za nekoga ili za nešto i tako dalje. I zaista kada dođete do toga da je vezanost i zavisnost, zavisni odnos, kada se pojavi, onda su to ozbiljni problemi. Onda možemo pričati i o nedostatku identiteta. Jer ako moj... Pazite sad, neki ljudi se ne vezuju zbog toga što su zlonamerni prema sebi, Bož sa čuje, nego zbog toga što nemaju drugu opciju, jer negde ne osjećaju vlastitu snagu u nečemu, a ne razvijaju je.
jer opet ćemo sresti onih pet osobina: lenjost, površnost, neodgovornost, nediscipliniran, neorganizovan za sebe, čime se zaustavlja razvoj. Čim se zaustavi razvoj, postoji šansa da se razvije taj vezani odnos. A kad se razvije vezani odnos, onda već ćemo vidjeti gde šta i kako može se desiti. Da. Pa evo, možemo da ovde u ovoj identitetski orijentisanoj psihoterapiji naglašava se razlika između identiteta i identifikacije. Identitet, to sam ja, onaj koji jesam. Tako imamo i u Bibliji predstavljanje kako Bog sebe predstavlja, sa identitetom. A identifikacija je kada se identifikujemo sa nekim izvan nas samih, pa onda budemo neko kao kopija nekog drugog, ali to nije identitet, nego identifikacija, i ona je obično se redukuje na neke, recimo politički, verski, profesionalne grupe, nacionalne, to je identifikacija sa eto grupom pripadanja, ali to još uvek nisam ja. Moj identitet nisu ti detalji o meni, nego pitanje identiteta je pitanje psihe, ko sam ja i zašto živim. I ovde smo videli da Hristos prepoznaje ko je i da je treba da radi ono radi čega je poslati i koja je njegova misija. Dakle, to je on. Jer kad kaže vi sudite po telu, ja ne sudim nikome. A ako sudim, sud je moj prav, jer ja nisam sam, nego je sa mnom i otac koji me poslao. Ako ja to gledam kao psihoterapeut, superego je taj koji kaže šta treba da se menja kod nas ili šta prigovaramo sebi i drugima. Gledajte, nekada kod prejakog superega, što kaže Nastović, razvijat će se neuroze. Loša sam, šta sam ovo uradila, šta sam ovo uradio, to se ne radi i tako dalje i tako dalje. Ok, ima situacija kada zaista može da se, ali ako stanem na osudi, da se vratim na prvi deo današnjeg dela, onda neće biti učenje. Dakle, nema toga. Ako je Isus za mene kod terapeuta ego, svest, on kaže svest i superego koordiniraju svoju aktivnost. Otac i sin koordiniraju svoju aktivnost, a ovaj kaže vi sudite po telu. Nema onih karakteristika, oni sude po nečem što su pravila, po nečem što je, znači, to je gledanje izdvojeno iz konteksta. I sad on ima priča, mnogo duboku priču koju oni ne mogu shvatiti, jer oni možda i mogu shvatiti, ali ne mogu promeniti, jer kad bi se promenili, morali bi da unište poziciju na kojoj su. Kako da unište poziciju na kojoj, a on rukovodi narod. I tako dalje, i tako dalje. Šta ću izgubiti ako sad ja promenim sebe? Drugo je Nikodim. Nikodim je ili Josif iz Arimateje. Oni su bili spremni, dakle, oni su bili potpuno svesna bića koja je u skladu sa superegom svojim nije imala ta disfunkcija, posebno kod Josipa iz Arimateje. Znači, i tako dalje. Znači, on je bio spreman da čak i mrtvo, nikakav problem nije. Dakle, on dolazi, evo moj grob, evo moje, šta, nema, ne. Pazite, koju osudu bi taj čovjek mogao da ima u to vreme gde ono otvoreno se stavlja bez malo na stranu, on radi nešto što je svetinja, da se znaju gde su zemlji ostaci, i tako dalje, i tako dalje. Znači, imalo je i među tim farisejima nekih ljudi koji su imali spojeno svest sa superegom. Dakle, onim kritikujućim delom. E, znači, pošto nam je ostalo još malo vremena, znači, samo je važno, ma šta da se dešava, ma koliko da je loše trenutno, šta sam iz toga naučio, naučila. Ne samo da znam da kažem, da izgovorim, nego da to primenim. Kao i knjige. Pročitam knjigu, odlično, ali šta ja od te knjige mogu da primenim? Inače, čemu čitanje knjiga? Zarad intelektualnog, ne znam, neku potrebe da razgovaram o tome. Nemamo više vremena da razgovaramo, nego treba da radi. I onda da vidimo šta ćemo da uradimo sa tim nekim znanjima koje imamo. Tako da kažem, ovde mi se nekako, kao što Jovan to i piše, nadovezuje na ovo prošlo. Jer imamo ženu koju kaže, idi ne greši više, a ovi dolaze koji su ispravni. Ovi znaju sve. I onda su oni naravno spremni šta drugo da urade nego da osude. Gore u prvom delu srećemo i ljude koji su uhvatili na delu. Aman, oni su više u pravu nego farizeji. Oni tačno kažu, bre, videli, šta, svašta. I oni razmisle pa se promene. Ovi sve znaju
i gotovo, obraše Boston, ovolišni, nema, šteta za njih. Da, a imamo poruku da ne sudimo, jer kakvim sudom sudimo, takvi će se suditi svakome i evo ovde vidimo, to se vraća kao bumerang. E da, ali pazite kako je to genijalno kod Jovana, kako je on završava ovu epizodu. Ove reči Isus reče kod kasice za priloge kad učaše u hramu i nikoga ne uhvati jer još ne beše došao čas njegov. Znači on mora materializam i taj najniži nivo rasuđivanja koji su farizeji, mora i tu da prisloni malo, da ukaže na taj deo, da su oni zapravo te pare koje su bile tu, da je to nekako bilo mnogo, mnogo važnije i da je Isus tu učio. Znači, gde je, kako kaže, gde je lešina, tamo će se i orlovi kupiti. Tačno, znači, gađa u središte one priče. Dakle, da je to bilo institucionalno, ko što su bile za Amerikanci i Zapadnu Evropu ljudska prava svoje vreme. Razna čuda preko teme ljudska prava. I onda se svašta negde uvodi u narod kroz temu ljudska prava i slobode. Znači, i slobode. Tako da, Hristos ukazuje na istinu. Znači, spoznaćete istinu i istina će vas izbaviti. On nije prećutao, prelazio preko toga, nego je bio uvek spreman da ukaže i evo i na način ponašanja, jer oni njega nisu hteli da vide samo šta će on da kaže, nego šta će da učini. A i ovo kad kaže u vašem zakonu stoji dvojica kada, i sad kad gledate koji je vaš zakon, pa to je zakon, znači dvojica mogu, dva loša ubiše Miloša, može sve. Gde god su dvojica, kaže, to je u vašem zakonu stoji, u mom zakonu stoji smisao. Ono, isto tako kad im je pričao o obrezanju i isceljenju čitavog čoveka, razlikama i nelogičnosti takvih postupaka, kad im kaže da oni su smisao izgubili u svemu tome. Nisu tada imali, nije Frankl tada stigo da napiše, da čitaju malo to, fariseji, tako, nego su čitali literaturu koju su sami pisali. Osim što su čitali Toru, oni su pisali svakakva pravila za sve i svašta, uključujući pravilo koliko dana sme subotom da se prođe. Koliko koraka sme subotom da se napravi. Znači, čak i dotle, veze nema sa petoknjižjem, ali ja to malo da dorade oni i tako dalje. Ne ulazim u to, ne. Pa to je faza legalizma, to je faza gde čovek se oslanja na pravila i zakone dok to ne postane deo njega. Ovde se identifikuje sa pravilom, a ovde postaje deo njegovog identiteta. To je ono napisano na srcu i kad ima savest, onda mu ne treba spoljašnja orijentacija. Ali to treba doseći. I najgore je, tu vidimo Hristos optužuje licemerje, dakle neku vrstu dvoličnosti, a iskrene grešnike, iskrene pokajanje i neku vrstu tog prihvatanja života i učenja iz njega je to što on čini kao spasenje. Tako je. Dakle, spasiti se jeste isčupati se iz destrukcije, iz samopropadanja, samouništenja, iz eto poroka i čega god to, i Hristos radi. Kako radi? Ne osuđuje, nego pomaže, oprašta i kaže hajde, nemoj više jer može ti bude gore. Tačno tako. A mi se vidimo sledeće nedelje, pošto je ostalo manje od minute. Važi, Petre. Ajde, pozdrav. Hvala vam, divno večer. Nadam se da će se ljudima svidjeti. Hvala vam. Hvala i tebi.